građanima Smederevske Palanke i da izjavim da i dalje nastavljaju sa proganjanjima Narodne stranke i mene kao šefa izbornog štaba od strane Demokratske stranke i Slađana Mrović. Sinoć sam oko 10 časova imao poziv u stanicu Smederevske Palanke da dam izjavu povodom toga da sam ja nju vređao i pretio je privatno, da ću da je maltretiram i tako dalje zbog obaranja liste 15.2. na izbornoj komisiji Smederevske Palanke. Ja tu gospođu niti sam video, niti sam joj pretio, niti sam bilo kome pričao uopšte da ću bilo šta da uradim. Jednostavno znam da smo napravili grešku. Greška je ta što u nazivu nismo imali, znači, potpun naziv kako treba da izgleda, koji može da prođe kao što je prošao kod Srpske napredne stranke, ali eto, na njihov način kako oni smatraju da nas omalovaže i da uruše naše integritet stranke, oni su oborili tu našu listu, mi smo povukli listu i nastavit ćemo sa potpisima od srede. Tu se priča ne završava, oni nastavljaju i dalje da nas poganjaju. Eto, prijavom gde sam sinoć išao da dam izjavu sud, znači to je za mene maltretiranje i u privatnom smislu i u smislu omalovažavanja stranke. Želim da se obratim građanima, da znaju da ne budu u zabludi, da oni znaju ko su im najjače protivnici u Palanci, a to smo baš mi, Narodna stranka, i znaju da neće proći cenzus i zato se bore na sve načine i zadaju niske udarce i skupljaju sitne političke poene. Što smatram da u ovim momentima im neće proći, narod i glasači Smederevske Palanke znaće da prepoznaju na sledećim izborima ko je pravi i ko predstavlja demokratiju u Smederevskoj Palanci. Niti sam je video, niti sam je vređao, niti sam je bilo šta rekao preko bilo koga, ovim putem mogu da je pozdravim i možemo vrlo rado da popijemo kafu u gradu, nikakav problem, ja ništa protiv žene nemam lično, ani putem politike. Da ne bi građani bili u zabludi, zato sam i rešio da nas sazovemo konferenciju za štampu. Hteo bih da se nadovežem još i za mog bivšeg šefa Radoslava Milojičića Kenu, koji svakom čast na svom trudu kako on tu kampanju radi detaljno. Doskoro je imao tim, imao je ljude oko sebe i kampanju su radili drugi za njega. Koliko vidim, sada više nema to. I juče je bio u Vodicama i kampanju radio od vrata do vrata sam. Ide iz kuće u kuću, blati me na svim mestima, omalovažava i priča neistinu. Ko je neistinu? To možemo da rešimo u bilo kom TV duelu, jer ga pozivam da pričamo o Vodicama. Bukvalno on odlazi i priča kako sam ja ovo. Sam ja lopova, šta je on? On je pošten, u redu. Ako mu treba za kampanju ljudi, nije problem, pozajmit ću mu dva dečaka da mogu da prođu kroz Vodice sa njim, pošto je učišao sam. Ne razumijem svrhu, ali dobro. Nikakav problem nije da se sretnemo i da pričamo i o crkvi, i o fudbalskom klubu, i o tome što je urađeno u Vodice. A ovim putem želim da se obratim mojim Vodičanima, jer oni znaju kako mi funkcionišemo, a ne funkcionišemo prosto. Jednostavno, dogovorimo se, hoćemo to da uradimo u selu, podržavamo tu političku opciju, podržimo je, dobijete 50% u Vodicama, 45% glasova, posle toga ste dužni da vam obećanje ispunite. On je u Vodicama uvijek imao podršku, uvijek imao pobedu. Za mene su izabrali za vodećeg čoveka, zašto? To mora da pitate moje meštane, jer oni smatraju da sam ja taj koji treba da vodi tu priču u selu. Sada me podržavaju za neku drugu partiju, to smo dokazali kroz prikupljene potpise prošle nedelje. Ali ja ovo sad mu pustim do nedelje da obiđe cijelo Vodice, da objasni svima da sam ja lopov, a ja ću njemu da objasnim u nedelju, kad budem ponovo skupljao potpise, koliko ću potpisa da imam. I to će da mu bude i rezultat na izborima. U Vodicama neće moći da me pobedi na fer i pošten način. Može na neki drugi način, ali na fer i pošten način neće moći. Znači može da ide i da šete kako god hoće kroz Vodice da vam ovo žao. Mislim da su to opet jedni sitni politički poeni koji mu neće proći. Tako da, ovim putem želim da se zahvalim građanima Smederevske Palanke, da ih ponovo zamolim za strpljenje i da ih obavestim da će potpisi krenuti od srede ulazan i četvrtak u sat, u petak, subota Smederevska Palanka, nedelja Smederevska Palanka, Vodice i Selac, takođe u nedelji. I da ih zamolim za strpljenje i da budu uz nas i da prepoznaju pravu stranu, jer definitivno da mi ovde nemamo problem sa SNS-om, toliki koliki imamo problem sa DS-om. Oni su počeli da rade isto ono što i SNS radio pre jednu godinu dana prema DS-u.
Pa su onda, tada kada sam bio u DS-u, isto pričali kako su to niski poeni, a sada su to za njih krupni poeni, a tada su samo sve ovi bili niski. Mislim da je to sve isto. Da ne rade pravu stvar, mislim da se bave nečim drugim, oni se bave prijavama u policiji, koje su neistinite i za koje nemaju dokaze. Maltretiraju i mene, a i moj tim oko sebe koji radim kampanju. Pošteno i narod ne proganjamo, već demokratski pozivamo na potpis i na izbore. Želimo fair utakmicu i želimo u toj utakmici i sve više sigurni da će da pobedimo.